Predsednik opštine Raška Ignjat Rakitić juče je proglasio vanredno stanje na teritoriji naše opštine. Odluka o proglašenju doneta je posle konsultacije predsednika sa predstavnicima civilne zaštite i sektora za vanredne situacije. Nasip u Milatkoviću juče je popustio na dva mesta pa je poplavljeno više od 30 kuća i gotovo sve oranice u njenoj neposrednoj blizini. Nakon obilnih padavina u posljednja dva dana došlo je do naglog rasta vodostaja Raške i Ibra pa su nadležne službe u punoj pripravnosti. Sve se je dogodilo gotovo u jednom trenutku, pričaju meštani, a voda još jednom pokazuje da može da bude dobar sluga, ali zao gospodar. Vidite kako je pile dole u ono gde slavim. Dole ti je frižider, dormi zamrzivač, sve je to, nisam dole kompir, dole luk, sve vidite kako je u avli i šta ću drugo da kažem. Zbog jednoga bedema što bi moralo da se uradi, što bi ljudi, mučim se na pijac 20 godina da bi nešto stvorila, sad ti sve urnisam. Cijelu noć sam sedela na krevetu jer je bila do ovde voda. Da ne je dijete mi tu, što vi kao neki siroče, samo krvni roditelj, da ne mogu, ne znam šta da kažem više i šta da zborim. Jeste i ranije imali problema? Pa bilo je pre, sine, prije 10 godina isto kao ovo, pa je posle 3-4 put je bilo isto, pomalo, ali nije bilo ovoliko, ali ovo katastrofa. Evo ti do zida, ovo je sve u poplavi bilo. Evo, ulična svetla nemamo. Noćas je bilo pusto, bez hleba, bez ičeg, da je potrajalo danas šta? Neprospavana noć je i za većine od meštana. Ono na što se pozivaju jeste solidarnost. Danas je situacija na terenu ipak mnogo drugačija. Ovaj potok je najgore za nas bio ovdje. Evo, put nam je upropasio, ko što se vidi. Ljudi su se skupili, došla je mašina, Firdo sa mašinom došao i on je malo sprečavao, ali nije moglo se sprečiti, bio veliki potok. Ono, jednoga pomogneš, drugoga ugroziš i tako, ono, ne može drugši. Posle je Raška, evo ga ovaj kolega moj, tu ima kuću, Raška je nadolazio, išli smo kod njega pomagali dole da mu pomognemo da ne uđe voda u kuću. Ovde u ovom dečku je ušla voda, evo ona kuća ovde. I ušla mu je čak i u kuću, jer ovaj potok išao putom, skroz dole do Sugare. Sugare u ovom dečku dole, do kolenije voda bila. Ja nisam bio ovde, bio u Kraljevu, kad sam došao iz Kraljeva, kad sam bio ovde, nisam vjerovao. Njive je dole odnalo, donju lugu nema, odnalo sve. Jel su ove poplave možda gore od onih koji su vas zadesile pre par godina? Ma gore mene nikad nije dole plavilo nju. Plavilo, nikad nije odnalo zemlju. Pa uglavnom smo, našli smo se lepo, radilo se dobro i spašavali smo i ovde u kuću, ulazila voda na kapi, pa smo to radili gore i tako. Uglavnom to je bilo brzo, jednostavno to je se strašno na brzinu dogodilo. I uglavnom, bila je katastrofalno, to je odnula, kada je ovde preko asfalta ova voda išla i toliko je napravila iskop ovde da to ne može čovjek da veruje. Predsednik opštine je danas na terenu, obilazi domaćinstvo. Kako kažem, dali su zadatke i predsednicima saveta mesnih zajednica. Na svu sreću, nema ljudskih žrtava, dok je jedna porodica evakuisana. Ljudi su ostali u svojim kućama, nisu mogli da izađu iz kuća zbog vode sinoć, ali su rešili da ostanu. I u nekom momentu je voda počela u toku noći da se povlači, što je nama malo ohrabrilo nas je da do ovoga više neće doći. Obišli smo par domaćinstava gde je voda i ušla u kuće, tu će morati da bude neka hitnija sanacija tih kuće ukoliko da bi pomogli zapravo tim ljudima da mogu da žive tu. Vanredna situacija u opštini Raška i dalje na snazi da bismo svi bili u pripravnosti. Upravljajući se po našim kolegama iz susednih gradova da vidimo kako će oni reagovati, jer ipak i ovo juče što je došlo, došlo iz Novog Pazara, iz Jošanice, oni još uvek drže alarm na snazi, tako da ćemo i mi. Infrastrukturni problemi će se brzo sanirati. Tako da ću ja morati kao predsednik opštine da apelujem i na naše republičke vlasti i na sve ljude koji imaju uticaje na to, da pre svega uredimo da do ovakvih stvari ne dolazi, da se potrudimo da uredimo i vodotokove, da uredimo i te bujične reke. Dešava se, evo danas sam bio na terenu, da do čoveka nije došlo uopšte reka Raška, ali ga je bujični potok bukvalno potopio, celu Strugaru mu je potopio i ima ozbiljan problem. Vlada Republike Srbije će takođe izaći u susret opštinama i gradovima koji su utrpeli štetu. Nadam se da ćemo izvući jednu pouku, pre svega kao lokalna samouprava i kao građani Raške, da mnogo više moramo da vodimo računa o tome da ulažemo u zaštitu od ovakvih stvari i od elementarnih nepogoda, a da ćemo posle ovoga izaći samo jači i spremniji.
Solidarnost ljudi se pokazala i ovoga puta na delu, pa smo uz društveno organizovanje lakše rešili sve probleme. Sinoć ste mogli da vidite na delu zaista jednu, koliko god ružna situacija i ružnu sliku ovako, ali humanu sliku od strane meštana i građana opštine Raška, koji su stvarno iz svih krajeva pristizali u pomoć i na onim kritičnim tačkama gdje god smo znali da je kritično pomagali. Tako da hvala im na tome u ime svih žitelja opštine Raška i ugroženih područja. Pretrpeli smo ipak mnogo manje štete od Novog Pazara i Kraljeva, intervenisalo se u drugim mesnim zajednicama. Prati se i nivo reke Ibar. Poslali smo ekipe, baš reagovali malo i u Baljevcu i napravili jednu pripremu ukoliko bude trebalo da se prave bedemi od džakova i peska u toj mesnoj zajednici. Međutim, na svu sreću, nivo Ibra je počeo da opada u neko doba i mislim da smo sad na redovnoj meri zaštite od poplava. Predsjednik opštine Raška još jednom je uputio apel svim našim sugrađanima, ali i rekao o tome šta preventivno možemo da uradimo i možemo li da utičemo još jednom na svest ljudi da nam priroda upravo ne bi vraćala za našu nemarnost. Principijalno 90% kanala koji su pravljeni za odvod tih bujičnih reka, za odvod tih potoka, također propusti, također mostići i tako dalje, sve ono infrastrukturno što je nekada neko u nekom ranijem periodu i ulagao, mahom je bilo zapušeno. Ja apelujem na građane da su ozbilje i svi imamo onaj jedan stav, neće meni da se desi. Verujte, može da se desi i vama i zato apelujem na građane da povećaju malo svoju svest kada je u pitanju i zaštita životne sredine i vođenje računa o tome gde skladište svoje smeće i gde ga odlažu i naravno za ljude, evo, ide nam proleće, da ne pale svoje njive, šume i tako dalje zbog toga što niko ne može da zna šta može da se desi.